Održanom liturgijom u hramu Uspenija Presvete Bogorodice na današnji dan u Ruskom selu meštani i gosti obeležili su crkvenu slavu Velika Gospojina. Nakon liturgije neizostavni deo je krsni hod ili litija, čija simbolika, starozavetna i novozavetna, podrazumeva molitvu za druge. Danas smo zajedno sa meštanima Ruskog sela da zajedno obeležimo njihovu i crkvenu i slavu mesne zajednice Veliku Gospojinu i da još jednom pokažemo koliko je bitno da budemo tu svi zajedno i da pokažemo zajedništvo, da pokažemo sabornost, da pokažemo solidarnost u ovim izazovnim vremenima i da sa druge strane još jednom pokažemo koliko je bitno obeležavati i crkveni i verske praznike, jer je to nešto što je iskonsko i u dubini duše našeg naroda i da treba da se vratimo veri, da treba da se vratimo Bogu i da je to ono što je u samoj tradiciji i srpskog naroda i grada Kikinde i svih mesnih zajednica koje se sada polako vraćaju onom pravom putu, a to je da se i poštuju i crkveni verski praznici. Mi smo ovde zajedno sa svima onima koji žele dobro gradu Kikinde i koji žele dobro mesnoj zajednici Rusko selo. U prethodnom periodu smo mnogo uradili za samu mesnu zajednicu i to planiramo da uradimo i narednom periodu. Svakako će biti i nešto u narednom periodu vezano i za crkvu u Ruskom selu, takođe i za obeležavanje jednog važnog datuma u ovoj mesnoj zajednici, tako da ćemo se i u narednom periodu truditi da sve ovo bude onako kako jeste i da unapređujemo i ne samo mesnu zajednicu Rusko selo, nego i svaku mesnu zajednicu na teritoriji grada Kikinde. Liturgije prisustvovao je gradonačelnik Kikinde Nikola Lukač sa svojim saradnicima i tom prilikom je domaćinima čestitao slavu, poželevši im zdravlje i uspeh. Ovaj hram ima posebno mesto u srcima meštana, to pokazuje veliki broj Ruskoselaca koji su danas prisustvovali obeležavanju slave.